Neviđeni haos između Uroša i Milene Kačavende ne prestaje. Dok su bili u kuhinji spremali neke stvari, Uroš nije prestajao da naziva Milenu Kačavendu prevarantom, da je prevarantkinja, da to se priča i o njoj. U jednom momentu Mileni Kačavendi je bilo dosta toga, pa je pljunula Uroša. Uroš je onda i nastavio sa tom istom pričom. Jednostavno, javnost napolju komentariše da je Uroš se dobro pokazao u ovoj sezoni, da je dobar provokator, dok ima oni koji komentariše da je on toliko iritantan da treba da hitno bude izbačen napolje iz reality programa. Milena Kačavenda i Uroš izgleda ne mogu da nađu zajedničku riječ. Iako na početku su u nekom kontaktu bili, to se sve promijenilo, a on i Milena ratuju od tog momenta. I to ne prestaje. On nju proziva da je prevarantkinja, da je zla, da je grdana. Raznorazne stvari izvan na njen račun, a situacija je eskalirala onog momenta kada je Milena Kačavenda čula da je ona prevarantkinja iz njegovih usta, pa onda odlučila da ga pljune direktno u lice. Kamere su zabilježile ovaj skandalozan moment, snimak se proširio društvenim mrežama, a javnost nije prestala da komentariše i svako imao po nešto da kaže o njih dvoje.